Ćao svima, danas ću da vam pokažem kako da izmerite brzinu vašeg hard diska. Postoji dosta programa za to, ali ja vam preporučujem ovaj koji se zove HD Tune. Već smo ga spominjali, ako se sećate, ono testiranje hard diska. Dakle, idemo ovde na download i nemojte ovde se zaletite na ovaj trial, zašto ovo je pro verzija, znači idete dole na HD Tune i ovo skinite, onda uzmete, instalirate i dobit ćete ovaj program. E sad, ajde prvo pre nego što uopšte kažemo kako se meri brzina, mislim to je ovde, nema šta. Ovako, imate ovde info, ono generalno o vašem hard disku, health, ovo je vrlo bitno ako vas nešto zeza, možete ovde proverite, ako neki od ovih statusa nije ok, dakle, ono možete da istražite šta je to, recimo ne znam, ovde vam piše nije ok, vi kao spin up time i idete na Google, jeli? I error scan je, ovo smo već pravili tutorial, dakle, za bad sektore. Znači, nećemo ovde sad ništa se zadržavamo, pošto već ima klip. Nas zanima ovo, benchmark. I samo ovde kliknemo na start i ovde imamo, znači, minimum i maksimum. Znači, evo, konkretno meni je sada došla na... Znači, ovo jednostavno pustite da neko vreme ide. I sad, evo, znači, meni je maksimum brzina mi je bila 196 MB po sekundi, a minimalno 140. Ali, kada ovo radite, isključite sve što vam zauzima hard disk. Znači, recimo, evo, konkretno, ja sada snimam na ovaj hard disk, tako da je to sigurno uticalo na performanse. Tako da, ono, znači, sve isključite i onda testirajte. E sad, zašto bi vi uopšte testirali? Možda jednostavno, eto, želite saznate koja vam je brzina hard diska. Možda imate dva hard diska i ne znate na koji da instalirate Windows, vi uzmete onaj koji je brži. Možda želite se takmičite sa drugovima, možete šta god. Tako da, eto, vi uzmite, izmerite i stavite dole u komentarima da vidimo koji ima najbrži hard disk. Tako da, to je to.